Jesi ga posr? Jesi. Gdje? Kenki, on je pao tunel na... Dobro. Šeširko je pored mene, Kenki. Gdje? Stišao je s motora. Ne vidim ga. Evo ga kod mene. Vidim ga. Samo priđi. Ne vidim ga. Goli Šeširko. Evo ga pored mene, evo te bog. Gazi ga. Ne! Celu nas! On nek mi se ovdje supra, brate. Šeširko, jebaću ti majku! Jebaću majku šeširsku pičku. Da te nerviram! Ne! Aj držim, koga je? Neću. Ne! Šeširko! Znači do sutra ću da ga jurimo. Ne, zveri ga! Tvoj šešir, moj šešir, jebać. Ja, Šeširko! Moj šešir! Uzmi I tvoj šešir! Uzao sam šešir, ja! Ja, moj šešir! Seri ga.